Prošle godine iz budžeta grada izdvojeno je oko 15 miliona dinara za poboljšanje energetske efikasnosti zgrada. Početkom avgusta raspisan je javni poziv. Uređenje fasade zgrade počelo je u Takovskoj 18. Ovaj objekat je odabran u konkursu koji je sproveden u toku prošle godine. Na tom konkursu smo imali dve komponente, znači sufinansiranje radova i sufinansiranje izrade projektne dokumentacije. Za tu komponentu izrade projektne dokumentacije imali smo prijavljenih 14 zainteresovanih lica, odabrane su 7 i ti radovi na izradi projektne dokumentacije su kod većine već završeni, tako da su realizovani u tom delu konkursa. Onaj drugi deo konkursa koji je podrazumevao sufinansiranje radova na energetskoj sanaciji smo imali u tom delu 7 prijava, od 9 prijava, od tih 9 prijava 3 prijave su na neki način prošli i opredeljena su sredstva. Ukupni iznos u tom delu sredstava koje su opredeljene je bio negde oko 13 miliona i 600. Obaveza stambenih zajednica je da kod izvođenja radova izaberu izvođača, sklope ugovor sa njim, a potom i sa lokalnom samoupravom za sufinansiranje. Grad Pirot sufinansira do 80% vrednosti radova, a ostalo stambena zajednica, što je izuzetno povoljno, kaže zamenik predsjednika stambene zajednice u Takovskoj 18 Milan Antić. Svi stanari su shvatili da je u ovo vreme energetska efikasnost veoma važna za nas, pre svega zato što ćemo imati dobre uslove za život, još bolje nego do sada, zatim što ćemo sigurno štediti energiju, onda da kažem još nešto što je vrlo bitno, povećat ćemo vrednost naših stanova, a između ostalog utiče se i na ekologiju. Izvođač radova je Nešković Planning, mislim, iz Velike Plane. On je na tenderu pobedio i kao što možete da vidite, radovi napreduju odlično, da kažem, za 4-5 dana već smo stigli do, kažem, četvrtog sprata, još malo, tako da očekujemo da do kraja maja svi radovi budu gotovi. Iznos u tom delu sredstava koje su opredeljeni je bio negde oko 13 miliona i 600, znači učešće gradske uprave koje iznosi 80%. Međutim, nakon početka realizacije ove komponente došli smo u situaciju da jedna stambena zajednica u Ustaničkoj broj 2 odustala, tako da u ovom trenutku imamo samo realizaciju tih mera na energetskoj sanaciji samo na dva objekta. Jedan od tih objekta je ovaj ispred koga se nalazimo, to je u Takovskoj 18, drugi objekat jeste u ulici Srpskih vladara broj 3. Izrada projektne dokumentacije je pri kraju, tako da će te stambene zajednice ravnopravno moći da konkurišu ove godine za izvođenje radova.